U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, rođeni moji. Evo velikog praznika. 7. aprila po novom, 25. po starom, marta po kalendaru starom, naša sveta crkva slavi blagovesti. Kada se presvetoj djevi navrši 11 godina prebivanja i služenja pri hramu Jerusalimskom, i 14 godina od rođenja, kada dakle stupi u 15. godinu života, saopštiše joj sveštenici da po zakonu ona ne može više ostati pri hramu Jerusalimskom, nego treba da se obruči i stupi u brak. No, kakvo veliko iznenađenje za sve sveštenike bi odgovor presvete djeve da je se ona posvetila Bogu i da želi ostati devojkom do smrti, ne stupajući ni s kim u brak. Tada, po promislu i vnušenju Božje, prvosveštenik Zaharija, otac, preteče. Dogovorno sa ostalim sveštenicima hrama sabra 12 bezženih ljudi iz plemena Davidova, da bi jednom od njih uručili devu Mariju na čuvanje devojaštva njenoga i staranje o njoj. I bi uručena starcu Josifu iz Nazareta, koji joj beše usto i bliski srodnik. U domu Josifovom presveta djeva produži živjeti isto kao i u hramu Solomonovom, provodeći vreme u čitanju Svetoga pisma, u molitvama, u bogorazmišljanju, postu i ručnom radu. Gotovo nikad iz kuće ne izlazaše, niti se interesovaše svjetskim stvarima i događajima. Mala je s kim uopšte govorila i nikad bez naročite potrebe. Najčešće je u kući opštila sa dvema kćerima Josipovim. No, kada se navrši vreme prorečeno Danilom, prorokom, i kada Bog blagovoli ispuniti obećanje svoje izdanom Adamu i prorocima, javi se veliki arkangel Gavrilu Odaji, presvete djeve, i to, kao neki svešteni pisci pišu, u trenutku, baš kada je ona održala otvorenu knjigu proroka Isaije i razmišljala o njegovom velikom proročanstvu koje glasi: gle, devojka će začeti i rodit će sina. Javio joj se tada Gavrilu svetlosti, arhangelsko, i reče: raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. I ostalo sve po redu, kako piše u Evanđelju božanstvenog Luke. Sa ovom arhangelskom blagovešću i sa silaskom Duha Svetoga na djevu prečistu otpočinje spasenje ljudi i obnovljenje sve tvari. Istoriju Novog Zaveta otvorio je arhangel Gavril rečju: raduj se, da oznamenuje time da Novi Zavet ima da znači radost za ljude i za svu stvorenu tvar. Otuda i blagove se smatra koliko velikim, toliko i radosnim praznikom. Srećan praznik, rođeni moji, neka radost višnja i nebeska, božanska, materinska, bogoneveste, devojke i majke sveta, presvete Bogorodice, se useli u srca naša, u duše naše, u bića naša, u sve ljude, u sve narode i plemena što ih drži crna zemlja, da prestane tuga, žalost, nesreća, mrka čela i mrke duše, ledena srca, ledene misli, prevarne, nečiste, pokvarene, da prestane zavist, pakost, zloba. Neka radost vlada ovim svetom. Neka se razde, neka potopi, kao Noje potop, radost, ceo svet. Jer danas je nebo pozdravilo zemlju i oznamenovala i blagoslovila rečima: raduj se. Tim rečima se zove naša vera, to je Evanđelje
naše vere. A sada slušamo himnu dana Svetoga Vladike Nikolaja, Presvetoj Bogorodici. O, na divne vesti, raduj se prečista, ti nam rodi Hrista. O, radosne vesti, raduj se device, svetla golubice. Raduj se, Marije, raduj blagodatna, ti kapio zlatna. O, kupino sjajna, neopalimaja, zoro novog sjaja. Gavril reči snuje i sam se raduje, blagovest kazuje. Blagovest kazuje, celo nebo sluša, tvoja trepti duša. Hramu si služila, Bogu se predala, hramom si postala. Raduj se prečista, nebesna nevesto, ti si carski presto. O, raduj se krotka, krotkoga ćeš rodit i svet preporodit. Raduj se poslušna, Bog te poslušao, slavom uvenčao. O, raduj se suzna, suzom omekšana, duhom prosija. O, raduj se nišća, no najbogatija od sunca svetlija. Izmoli nam radost u tvog sina Hrista, o, djevo prečista. Predivna pesma Svetog Vladike Nikolaja, koju pevaju naše monahinje, horovi, bogomolci. Ali, rođeni moji, stavljam nam na srce i na dušu ovaj zavet i ovu molbu, mene nišćeg i ubogo. Molim vas, u subotu, uoči blagovesti, dakle 6. aprila u 12 sati, postavljamo na našem kanalu Akatist, praznik o blagovesti. Verujte mi na reč, što bi rekao veliki prosvetitelj i učitelj naš, akademik Vladeta Jerotić, nisam svetlije, lepše, poetskije, uzvišenije molitve i reči neba i zemlje čuo ni pročitao nego što je ovaj akatist. Nemojte mi verovati na reč, molim vas, poslušajte emisiju, odgledajte, širite je, ukrašavajte sebe i svoju dušu radošću. Dosta je, rođeni moji, trnja, žalosti, bola. Oradujmo se, oradujmo druge, oradujmo ceo svet, oradujmo svaku tvar. Čitajmo ga, gledajmo u lišće, čitajmo ga napolju, u livadi, na polju, u parku, u bašti. Čitajmo ga cveću, na caksiju. Radujmo tvar oko sebe. Molim vas i preklinje, subota, 12 sati. Neprevaziđeni akatist, molitevni spev, epopeja, ep, kakvoga nema. Nema poređenja. Usta mu se pozlatila, ruka mu se posvetila, ko je napisao ovakav akatist, kakav dolikuje i kakav je dostojan majke sveta i majke Boga. Nemojte se oglušiti o moju molbu i nemojte se oglušiti da ga pošaljete prijateljima, da pričate o njemu, da svedočite o njemu. Rođeni moji, potrebna je radost u srcu naše. Radost je ime naše vere. Radost je svedočanstvo naše vere. Ako toga nemamo, nismo hrišćani. Pa doprinesimo bar da je proširim. Ja sam je u suzama pročitao tu molitvu. Vidjet ćete i sami. Odjecao. Ali suzama radosnica. Jer prava radost donosi suze, rosu, nebeske blagodati. Najsvetiju tečnost neba i zemlje. Nadam se i verujem da ćete me poslušati. Sada slušamo rasuđivanje na praznik blagovesti Svetog Vladike Nikolaja. Pitali Avo Atanasija, kako je to sin ravan ocu? A on odgovori, kao što su dva oka, jedan vid. Odgovor izvrsta. Poput ovoga mi možemo dodati, kao što su dva uha, a jedan sluh. Isto tako, za sve tri božanske ipostasi. Kao što su tri sveće, a jedna ista svetlost. To je objašnjenje.
predivni komentari, predivna poređenja i predivno svedočanstvo Svetog Vladike Nikolaja. A danas Svetac Božji predlaže da razmišljamo, da suzrcavamo presvetu Devu Mariju i to, kako smerno, poslušno i predano služaše Bogu 11 godina u hramu. Kako smerno, poslušno i predano služaše Bogu u odaji svojoj u Nazaretu. Kako smerno, poslušno i predano primi božansku blagovest od arhangela Gavrila. I beseda dana Svetog Vladike Nikolaja Zlatoustog o svemogućstvu reči Božje. U Boga je sve moguće što reče. Luka, 1. glava, 37. stih. I reče Bog da bude svetlost i bi svetlost. Dok Bog ne reče, svetlosti ne bi. Niti ima koga bi ko bi znao šta je to svetlost, dok Bog ne reče i dok svetlost ne posta. Isto tako, kad Bog reče, onda posta voda i suha zemlja i svod bezdani i bilje i životinje i najzadi čovek. Dok Bog ne reče, ništa od svega toga ne bi, niti ma koga bi osim Boga. Ko bi znao da sve to može postojati. Silom reči svoje Bog stvori sve što se stvori na zemlji i na nebu. Što god Bog zahoće, to bude. I rekne da to bude, to mora da bude i ne može, a da ne bude. Jer je reč Božja neodoljiva i stvaralačka. Stvorenje sveta veliko je čudo reči Božje. Stvorivši sve tvari, Bog je opet rečju svojom postavio red i način postojenja svih tvari i ophođenja i odnošaja tvari prema Tvorcu. I taj red i način što Bog postavi, veliko je čudo reči Božje. No, postoji red i način među tvarima, vidljivi i dokučivi za nas ljude, a postoji red i način nevidljivi i nedokučivi. Po tome nevidljivom i nedokučivom redu i načinu koji je tajna u Svetoj Trojici, desiše se i dešavaju se one pojave koje ljudi nazivaju naročitim čudesima. Jedna takva pojava jeste bezmužno, besemeno začeće Gospoda Isusa Hrista u utrobi presvete Djeve Marije. To izgleda upadica u vidljivi i nedokučivi red i način, da to nije nikakva upadica za nevidljivi i nedokučivi red i način. To rođenje vaistinu je veliko čudo, valjda najveće čudo koje se nama smrtim otkriva. No, i sav stvoreni svet je čudo, i sav vidljivi i dokučljivi red i način je čudo, i sve ukupno to čudo postalo je rečju Božjom. Dakle, onako isto kao što se i Gospod začeo u devičkoj utrobi. I ovo i ono zbilo se silom reči Božje. Zato divni Gavril i odgovara prečistoj na njeno pitanje, koje je pitanje svih pokolenja, kako to može biti. Odgovara arhangel: u Boga je moguće sve što reče. O Gospode, Bože, stvoritelju naš, besmrtni, postojani, čudotvorče, urazumi naš razum da više ne sumnja, a da veruje. I urazumi naš jezik da više ne pita, nego da tebe proslavlja. Da tebe proslavlja i tvoju majku, prečistu Bogorodicu. Rođeni moji, preporučujem. U petak u 12 sati smo otvorili temu o ženi u crkvi. Posle dugog i napornog rada na slanju knjiga Žena ikona crkve i blago sveta. Pogledajte emisiju postavljenu u petak 5. aprila u 12 sati sa naslovom: šta je to između Boga i muškarca što žena ne sme da zna? Slušajte je u atmosferi
u blagoslovenom prazniku Majke Božje blagovesti, kada nebo blagovesti zemlji preko devojke i žene najveću najredosniju vest. A u ponedeljak u 12 sati na Gavrilov dan, 7. odnosno 8. aprila, postavljamo novu emisiju kao nastavak ove, koja glasi: Pitanje duhovnicima. Zašto ne pitate muževe i muškarce o abortusu? Pravio sam anketu. Nijedan duhovnik nije, a da ne pita ženu na ispovesti da li je imala pobačaj, abortus. A nijedan od njih ne pita muškarca, muža, da li je imao u braku pobačaj i da li osjeća krivicu, saučesništvo i podjednaku odgovornost pred Bogom i ljudima i svetom za taj greh. Rekoh, nijedan, izvinjavam se, ima ih poneki, samo poneki. Dakle, tom pitanju posvećujemo emisiju u ponedeljak, jer abortus nije greh samo majke i žene, to je greh braka, to je greh muža i žene koji su jedno i jednako u braku. Prema tome, ako je epitimija ženi, ako je opomena ženi, ako je svaljivanje krivice na ženu istom merom, a često sa većom odgovornošću, jer muževi zapravo prisiljavaju žene: dosta mi je dece, ženo, nisam hteo, a prosuo si seme u ženu, oskrnavio je i hoćeš da se očisti, kako kažu moji valjevski seljaci. Išla je moja žena da se očisti. Molim vas, pogledajte tu emisiju ponedeljak 12 sati. Došlo je vreme da se u crkvi Hristovoj ispuni zaveštanje apostola: svi smo jedno i jednaki u Hristu Isusu. Nema više muškoga i ženskoga. Svi smo jedno u Hristu Isusu. Dosta više tog nančorstva, te grubosti, te bahatosti, te surovosti, te brutalnosti muške u svetu, a osobito ne sme da je bude u crkvi. U crkvi mora biti žena kao ikona, jer ona je biće, po reči svetoga vladike, čiji ovde pouke slušamo, biće najsličnije Bogu. Neka ste Bogom blagosloveni, matere naše, koji brinete, koji nas rađate, i očevi naši, prizovite se odgovornosti. Bog vas blagoslovio, srećan vam praznik. Pogledajte obavezno obe ove emisije. Od petka i u ponedeljak. Neka ste Bogom blagosloveni, srećan praznik. Amin.